Ćao i dobrodošli u moj novi video. Moje ime je Željana, a vi gledate još jedan igrački podcast. U ovom videu pokazat ću vam na čemu sam sve to radila tokom prošle nedelje, koje sam igračke uspela da završim, koje igračke tek treba da sastavim. Zatim želim da vam pokažem neke projekte koje niste imali prilike ranije da vidite, ujedno da podelim i šeme koje sam koristila. Želim da vam pokažem dokle sam stigla sa kardiganom za svoju ćerkicu, da ponovimo ponovo koji to konac koristim. I da vam pokažem jedan prelep proizvod i kako to izgleda kada iglačka pravi luks proizvod za bebe. Pa da počnemo. Krenut ćemo od Zeke Petra. Mislim će svaki video početi sa Zekom. Novi Zeka. Više njih. Pričala sam puno, puno o ovom Zeki, znači ukoliko već niste imali prilike da ga izradite, evo, ja vam toplo preporučujem, u pitanju je iglačkina šema, dakle moja šema, fantastična je, laka za praćenje. Heklan je plišanom vunicom, pitanje takođe na mom videu imate i video kako se hekla plišanom vunicom. Ovaj Zeka je totalno univerzalan, znači dobar je za devojčice, za dečake, mekan je kao duša, bukvalno. Dobar je od prvih dana. Ono što ja rado preporučujem, to je pranje u mašini. Ne vidim razlog da se neke igračke ne peru u mašini ukoliko na etiketici za vunicu koju koristim to proizvođači preporučuju. A ja garantujem da se nikada neće ovaj deo gde sam ušivala odvezati. Jer toliko često to radim i verujem u to da je handmade proizvod mnogo lepši od bilo koje kupovne igračke i mnogo kvalitetniji. Imam dve devojčice, to već znate, tako da sam se 100 puta uverila u to. Dakle, Zeke. Mekani. Dobro. Zatim radila sam jednog bubu medu. Meda još uvijek nije završen. Ostalo mi njuškicu da ušijem. To mogu sada uraditi i ovdje zajedno sa vama. Dakle, za ušivanje njuškice koristim brown vunicu. Samo da vidim gdje sam je stavila. Evo je. Ovo čuperci što ima, to je od ove plišane vunice. Igla sa ovim većim delom ili iglanim uhom. Tokom prethodne nedelje imala sam jako puno obaveza. Tako da nisam baš stigla puno da izradim, ali već sam vam pričala da imam pomoć u izradi, tako da mi je puno lakše nego recimo nekom ko radi sve sam. Ranije sam i ja kad sam počinjala, odnosno nekad sam počinjala, 3 godine sam radila sama. Ne znam da li znate da je sljedećeg mjeseca iglačkin 5. rođendan. Prvu igračku sam uradila pre nešto više od 5 godina, sjećam se da je bilo leto i nisam želela da je objavljam dok nemam prelepu sliku i trebalo mi sigurno 2-3 mjeseca da napravim svoj prvi profil, nije prvi, svoj profil da kažem vezan za iglačke i da smislim ime. Tada sam radila na tadašnjem poslu u jednoj firmi i sećam se da sam radila neku štampu na laserskom štampaču i radila sam sama 8 sati, imala sam samo pauzu za obrok, za kafu i tokom tih 8 sati kada posao ne bi zahtjevao previše razmišljanja, dakle kada samo proveravam da li je štampa u redu čitka, onda sam imala vremena da razmišljam, tako da sam razmišljala kako bi mogao da se zove moj brand, kako. Ja ne mogu da vam opišem, mada verovatno svi vi koji ste krenuli sa heklanjem ste se susretali sa tim. I nakon što sam dala ime iglačka ili iglacka,
Jako dugo sam bila sumnjičava da li to ime zaista dobro i onda su mi se polako javljali pozitivni komentari. Ali kad kažem polako, mislim na ono, baš prošlo je godinu, dve. Sada sam 100% sigurna da je to odličan naziv mog brenda. A ne znam koliko, da li sam vam pričala, odnosno nisam vam pričala, ali da li ste, koliko me pratite na Instagramu, da li znate kako je iglacka, odnosno iglačka, dobila naziv? Moje neko zamisao tome je bilo kao igla, pošto se koriste igle. I deca kad su mala, one onako ne znaju da pričaju baš lijepo sva slova, to znate. I Mila je imala, čini mi se, da, 2 godine je imala. Evo, sad će napuniti 7 za koji dan. Kada sam počela sa heklanjem igračaka, ona nije umjela da kaže igračka, lijepo. Iako je kao razumjela znale slova, već je više to pričala kao iglacka. I eto. Otud sam naziv, jer kao šta je to što deca zapravo uvek prvo traže, igračku ili iglačku. Tako je i igračka, odnosno iglačka je dobila svoj naziv. Upravo završam sa izradom njuškica, odnosno obrvica. Završen. Hvala što ste mi pomogli u tome. Ovaj med putuje zajedno sa visilicom i čeka još zvečku. Neću, nadam se, uraditi koliko već sutra. Vidite kako je pupav, mekanj. Za njegovu izradu koristim i istu marku kao za izradu zeke. Tako da nema sumnje da će to biti jedna od omiljenih igračaka, također moja šema, možete je kupiti na mom Ravelry shopu. Odnosno mom shopu na Ravelryju. E sada, želim da vam pokažem još jednu igračku. Prvu takvu igračku sam izradila Ani za Novu godinu, odnosno moje mlađe ćerkici. Međutim, nisam imala vremena nešto previše da promovišem na svojoj stranici i nisam koristila svoju šemu. Ali u pitanju je marshmallow ovca. Ovo je druga izrađena igračkica. Opa. Mnogo je mekana i sve ovako smotana. Ono što mi se posebno sviđa kod nje je to što kad je se stavi mašnica izgleda veoma medeno. To ja nisam stigla još ovdje da izradim, odnosno da je stavim, tako da... Evo ovčica. To. Zatim želim da vam kažem šta sam još uspjela da uradim ove nedelje. Jedan od radova koji mi se jako lepo prodavao i traže za 8. mart, pošto sam izlagala igračke na jednom bazaru ovdje u Svilajncu, su bookmarkeri. Imate jednu besplatnu šemu na mom YouTube kanalu kako izrađujete bookmarker bile rade, čini mi se, cvjetiće. Ovi su mi posebno šašavi. Zato što kada se pritisnu, kada ih knjiga ovako stisne, mnogo su dobri. Mnogo su dobri u knjigama, izgledaju predivno. U pitanju su 2 mišića. Jedan sam izradila za moju Milu, ona je sad prvak i želi da je ima u knjizi. Vjerojatno je da se pohvali svojim drugarima i drugaricama. Samo da im da zoomira. Evo ga. Mnogo su dobri. Ja ne mogu da vam opišem kako su slatki uživo. Ono su i odvratni, mogu reći, ali pogledajte te malene ručice.
Mnogo su smešni. Mnogo. Mani mišići i pacovi, šta li su, ali su mnogo slatki. Također, osim njih, radila sam i žabice i njih ću izraditi ponovo. Ovo nije, dakle, nije moja šema. Kupovna je. Zatim, što sam htjela da podelim s vama, da to kad sam stigla sa izradom kardigana. Evo. Odvojila sam za rukave ovaj dio. Dakle, u pitanju je bunica Maxi Soft Lana Gato. I to je bunica koja je 100% extra fine merino wool. Kupuje se ovdje u Srbiji. Radnja u kojoj sam kupila ovu prelepu bunicu, doduše prije 2 godine. Je, imate da ih nađete na Instagramu, a imaju svoj sajt Knitting Magic, odnosno Magic Knitting. Pokazat ću vam kako oni to lijepo pakuju. Još uvijek imam vunicu koju nisam ni raspakovala. Gledajte koliko pažnje detaljima. Sve dve kanarice, uključujem ta vunica. Ostalo mi još samo te 3 kanure, tako da nadam se da će mi stići, jer nemaju više tu boju, nije im dostupno. To sam htjela da podijelim sa vama. Drugi džemperak, odnosno kardigan koji sam radila za Anu, nisam stigla da završim ono što sam rekla, ušivanje dugmića i neki vezani detalj, zato što je sada već hladno na polju, ima oko 13 stepeni. I naravno da Ana ga je obukla i da se ne odvoja od njega. E sad, ovo što vidite ispred sebe prelepo je, to je lavandica Heklana. Nju sam radila isto za 8. marca bazar i prelepa je ovako kad ih ima više i više nijansi, stvarno daje, ne znam, jako mnogo lepo izgleda u interijeru. Tada u tom periodu sam kupila još 2 šeme koje su me onako oduševile. U pitanju je dizajnerka, sad ću da vam kažem i naziv. Izvinite što čekate. Dizajnerka je Dorogina i obožavam njeni dizajn zato što su vrlo, vrlo detaljni, baš pazi o svakom detalju i to su otprilike šeme koje se rade onako za svoju ličnu upotrebu, za svoj dom, zato što imaju tako puno detalja, iziskuju puno, puno vremena i puno konca i vrede puno. Što znači da bi trebalo jako puno da se naplate ukoliko radite za nekog. A pokazat ću vam jedan od tih dizajna. Ovo je prelepa sveća, pa pogledajte ovo. Čak si i vadi. Ovaj donji dio svećnjaka je rađen iz 2 dijela. Dakle, u sredini, između ta 2 dijela je je karton, može se staviti vjerojatno i neka plastika da bude perivo. Ovo mi je prvi svećan, tako da sam ja uradila na taj način. Pogledajte ovaj plamen. Predivno, predivno detalji, vosak, fantastično. Šolja također ova svećnjaka je rađena duplo. I ja sam rešila, pošto su 3 u kompletu, 3 svećnjaka, tada sam mu izradila jedan i krenula sam da izrađujem drugu sveću, ona je viša. Palio je plamen, nisam završila kao što vidite. I radila sam ovaj donji deo svećnjaka, samo da proverim. Da, tek je započeto. I onda će ona biti viša i u setu od te 3 sveće ide još jedna koja je, ako se lijepo sećam, još uža i viša. Tako da stvarno izgledaju fantastično zajedno. U njih sam kupila više šema. Sećam se da sam radila to.
Sećam se da sam radila zumbule, ne znala sam zumbule pokazivala, trenutno nemam sve kod sebe, ali snimit ću vam drugom prilikom. Zumbule prelepi su, imaju onako oči slatki, stvarno slatki, mogu i za dečicu i za nas odrasle. I čini mi se da sam davno radila neku bundevu, ali nisam sigurna. Sećam se da sam kupila i kao neku vazicu, isto sa osmehom, sa očima. Meni je ono prelepo, pogotovo je, na primjer, lepo, što može da služi za ukras. Znate koliko dečica vole one igračke kuhinja i razne sitnice vezano za kuhinju, iskreno i meni se jako to dopada. Tako da može biti eto kao ukras u nekoj njihovoj letnjoj kući ili kako god, dečjoj kućici. Mislim, mašti na volju, stvarno može da se izradi sve i svašta. E sad, to je to što se tiče ovih igrača koje sam uspjela da izradim ove nedelje. Kraj sebe imam jednu igračku koju sam koristila, odnosno koju sam izradila za bazar. U pitanju je bio uskršnji bazar u Svilajncu. Kod nas su jako bile tražene neke mali pilići, kokice i slično. I tada sam dizajnirala kalimera, samo da vam ga pokažem. Ovo je kalimero prvi kog sam izradila. I samo da ga vidite kako je sladak. Malo se razvukao, ali moje devojčice se nisu odvajale od njega. Mogla bih vam snimiti jedan video tutorial kako da ga heklate pred sljedeći Uskrs. Pošto je jako sladak, mnogo, mnogo sladak. Za oči sam koristila filc. Za ove bele delove. Ide jako malo vunice, plišane bele, crne i malo narandžaste za detalje. I ništa previše punjenja, znači stvarno je jako jednostavno za izradu. To je što se tiče toga. Žela bih da najavim video pripreme za bazar, zato što sam iznenada rešila da idem na jedan noćni bazar. O tome ću vam vas detaljno obavestiti, tako da možda neću biti toliko aktivna na društvenim mrežama ovih dana. Želim da što više stvari pripremim kako bi vam što više pružila tamo. Dakle, još nešto sam htjela da vam pokažem. U pitanju je jedan poseban zahtjev jedne mame koja je od mene poručila jednu vrtešku za bebu. Imali smo dogovor da ipak ide bez vrteške zato što nisam našla adekvatnu vrtešku. Mislim na onaj držač za krevetac i određenu melodiju. Nakon toga vidjela sam da na AliExpressu ima stvarno lepih. Ja sam obožavatelj prirodnih materijala. Meni se jako dopada drveni držač i drvena ta vrteška. Međutim, nije imalo vremena to da stigne i dogovorili smo se da ide bez tog dijela, pa će ona nekako da se snađe za mehaniku, ajde kažete, i mehanički deo. I želim da vam pokažem kako to dobro ispalo. Samo da vidim hoću li uspjeti. Još uvijek nije završena, ali ja sad imam vremena da vam snimim ovo video. Sutra neću moći, kada će ona biti potpuna. Tako da nemojte obraćati pažnju na končiće koje tek treba da se uvuku. Da li ste spremni? Nadam se da jeste. Vidimo, ja ne mogu da vam opišem koliko je ovo slatko. Probat ću da ustavim ako može lepše da se vidi. Ova vrteška sadrži čak 6 ovčica. Ima prelepe ove oblake. I puno, puno ovih belih loptica. Mnogo mekane. Nisam prečvršćavala ovaj deo, tako da ove kuglice, oblake i slično možete pomerati gore dole po visini.
Pogledajte ove ovčice i njihove usne okice, samo trenutak. Premedeno. Ja mislim da je ovaj proizvod i takav sam po sebi fantastičan, da će ta vrteškica i ta melodija samo doprinijeti još lepšem uspavljivanju bebe, ali ovo je, ljudi moji, ovo je stvarno predivno. Predivno. Tako. Pišite mi slobodno komentare šta mislite o ovome. I to bi bilo to, dakle, za ovaj video. Hvala što ste gledali. I vidimo se nekom sljedećom prilikom. Pišite mi u komentaru kako vam se dopada. Lajkujte, subscribeujte se na moj kanal. Meni jako znači i algoritmom mog kanala. I hvala vam što ste gledali. Pozdrav, ćao!